Cooking Challenge. Monika, prva okrećeš krug. Ne želim kaktus, ali šlag ću rado pojesti. Ne može tako. Dobila si kaktus. Nemaš sreće? Ali ne brini, imat ću je ja. Bićeš srećna zbog mene. Eto, ja sam rekla. Nema ništa ukusnije od Huba Bube. Pogotovo kad ih ima tako mnogo. Jedva čekam da ih izvadim iz pakovanja i stavim na tortu. Mislim da će to biti jako ukusno. Za sad imam najlepšu tortu koju sam ikad videla. I to nije sve. A od ostalih žvaka mogu napraviti srce da bi moja torta bila još lepša. Lepota. Monika, šta misliš? Baš je slatko, jel da? Vreme da probam. To je nerealno ukusno. Takvu tortu želim da pojedem svu odjednom. Mogu li bar srce da probam? Ne, ja ću ga pojesti. Da li želiš da vidiš najveći balon na svetu? Nisi htjela da me častiš, a ja ne želim da gledam tvoj balon. Eto ti. Šta si uradila? Sad mi je celo lice lepljivo. Prestani da se smeješ. Bolje jedi svoju tortu sa kaktusom. Kako da je jedem? Kaktus je tako bodljikav. Znam. Ako se rešim igala, onda kaktus neće izazvati nikakve probleme. Manikirne makaze su premala za to. A ove su prevelike. Mislim da će ovo biti savršeno za šišanje kaktusa. Jao, kako je dosadno. To je to. Sad je ostalo samo jedno. Ne rendati kaktus na tortu. Gledaj. Ovo izgleda super slatko. Prestani da pričaš, jedi već. Nadam se da je ukus dobar, isto kao izgled. Fuj, kao da jedem tortu sa ukusom trave. Fuj. Prijetno. Hoću prva da okrenem krug. Ma da li se šalite bre? Mrzim dagnje. Zašto sam toliki baksuz? Jer je sreća na mojoj strani. I dobila sam šlag. I sad ću ga sipati na tortu da bi bila još ukusnija nego što jeste. Bitno je dobro promučkati. Gotovo. Sad mogu uživati. Deda Mraz, šta radiš ovdje? Nova godina nije uskoro. Veoma smiješno. Samo mi zavidiš. Imam još celu tortu sa šlagom, a ti nemaš. Jao, i meni se jede to. Imaš svoju tortu, samo što je sa dagnjama. Fuj, tako su gadni. Joj, i tako čvrsti. Eto, zbog njih sam izgubila zub. Više ih neću ni da pipnem. Ti nemaš pojma da ih čistiš. Ne moraš da jedeš školjke. Najbitnija stvar je unutra. Vidi kakva lepota. To je ono što moraš da staviš na tortu. Joj, kako smrdi. Da li stvarno moram jesti to? Naravno. Zašto mi to radiš? Zbog tebe moram da pokvarim tako ukusnu tortu. Muka mi je samo od pogleda na to. Sad mi se stvarno povraća. Wow! Pravi biser. Suzy, skloni se. Ja sam otvorila dagnje, dakle biser pripada meni. Daj mi ga. Dagnje su bile moje. O ne. Gde je sada? Moram ga naći prva.
Kako da ne? Ja ću ga naći. Jao, ovdje nema ništa. Džabe smo se umazali u dagnjama i torti. Fuj. Ja ću prva okrenuti krug. Ne, ja ću. O, da. Baš sam htjela da dobijem ove marshmallow štapići. Sa njima će torta postati još lepša. Također mogu praviti kikice od njih. Ti nisi normalna. Da vidimo šta ću ja dobiti. Danas očigledno nije moj dan. Ovaj put sam dobila puno suvih nudla. Da, sa kojima ćeš morati da ukrasiš tortu? Šta čekaš? Kreni. Okay. U redu. Gotovo. Još nikad nisam probala tako čudnu kombinaciju ukusa. Oh no! Jao, to je odvratno. Jao, kakvo neprijatno hrskanje. Moram brzo zatvoriti uši. Imam ideju. Ako zalijem nudle vrelom vodom, rezanci će postati mekši i prijatniji. Ekstra! Sad imam dobro jelo za ručak. Sviđa mi se. Dok se Monika muči sa svojim nudlama, ja ću ukrasiti svoju tortu slatkišima. Awesome! Jao, prelepa je. Could you please? Monika, nemoj ni sanjati. Rekla si da ručaš, onda ručaj. A ja ću uživati. Mislim da Suzy neće biti protiv ako pozajmim jednu kiku za sebe. Ne budi pohlepna. Hej, pusti! Šta si uradila? Udarila sam se zbog tebe, ali to je bio najukusniji udarac u mom životu. Ko prvi okreće? Hajde, kamen, papir, makaze. Juhu, pobedila sam. O ne, Monika, zarazila si me neuspehom. Kakav užas. Nadam se da ću bar ovaj put imati sreće. Konačno. Tako mi je drago da ću moći da pojedem svoju tortu, a da se ne pomrštim. Jedva čekam da je ukrasim ovim lepim gumenim očima. Da. Stavit ću odmah sve na tortu. Lepota. Awesome! Čeka me nešto jako ukusno. Ne, Suzy, neću te hraniti. Sama ću pojesti svako oko. O, da. Oduševljena sam. Monika, stvarno misliš da neću moći da ti uzmem oko? Cicio? Koliko dugo sam čekala to? Napokon uživam u onome što jedem. Jao, kakva brzina. A posljednje gumeno oko ću pojesti na neobičan način. Ups, nisam tako htjela. A ja sam htjela da ga ukradem. O, stvarno je ukusno. Lopov. Zapravo, vreme je da jedeš svoje paprike. O ne, plašim se čak i da ih gledam. Nadam se da neću izgoreti iznutra. Hajde, pomoći ću ti. Izvoli, uzmi nož. Brže seci ovo vatreno čudovište. Pa, u redu. Idemo. Ajoj, zagrizla sam samo jednom, ali već osjećam kako se vatra širi po mom telu. To je malo, moraš pojesti svu tortu. Nisam znala da si tako nasilna. O ne! Jao, to je već previše. Moram spasiti Suzy. Tako je mnogo lakše. Wow, sviđa mi se ovdje. Želim prvo da otvorim svoje jelo. Wow, Kinder jaja. A šta ti imaš? Da vidimo. Imam isto. To je baš čudno. Slažem se, to je nekako sumnjivo. Ali dobro je što smo obe imali sreće. Obožavam čokoladne jaje. Mislim da je ovo najbolji desert.
Gledaj gdje bacaš smeće, Suzy. Sve leti u mene. Izvini, razmišljam samo o hrani. Jedva čekam da probam. Wow, unutra su bombone. Cool. Moram ih odmah sipati u usta. Bože, kako ukusno. Savršena kombinacija čokolade i čokolade. Wow. Ovo mi je, to je marmelada. Sviđa mi se. Svaki put neko novo lepo iznenađenje. Mene tek čekaju lepa iznenađenja. Vidjet ćemo. A sad mi nemoj smetati da uživam. Oho, čokoladne bombone. Cool. Svaki put iznenađenja postaju sve prijatnije i prijatnije. Šta gledaš? Imaš svoje jaja? Upravo si. Vreme je da se pobrinem za njih. Fuj, šta je to? Pravo sirovo jaje? Nisam to očekivala. Misliš da je to sve? Ne, pa ne, jedi do kraja. Nadam se da je tu nešto drugo. Ne bih voljela da to ponovo doživim. O ne, opet. Odvratno. Fuj, mrzim jaje. Sve jasno, samo se meni posrećilo. Vidi, imam novu porciju slatkiša. Usput, smislila sam nešto. Mogu ih bacati i hvatati ustima. To je veoma zgodno. Daj meni. Joj, koliko boli. Mogla si samo reći ne. Prestani da me zadirkuješ, to nije smešno. Smislila sam kako da se osvetim, Suzy. Moram joj staviti pravo jaje. Vidim zavist u tvojim očima. Trebalo si već odavno prihvatiti to. Što je to? Uopšte ne liči na čokoladu. Uj, odvratno. Znam da si to ti napravila. Zašto si me pljunula, Suzy? I to još nije sve. Posluži se. Znaš, ne smeta mi. Smislila sam genijalan plan. Mislim da mi ova deća baš lepo stoji. Ne razumijem, šta planiraš? Spremit ću ukusnu kajganu. Naterat ću te da mi zavidiš. O da, kakav miris. Prelep, jel da? Odlazi, Suzy, neću ti dati. Nisam znala da znaš tako dobro da kuvaš. Ali bojim se da nećeš moći da probaš svoje jelo. Spreći ću te. Šta to radiš, Suzy? O ne, kajga da mi je pala pravo na lice. Evo novih porcija. Hajde da saznamo ko će početi. To će biti ja. Cool. Flaša kole. Blago tebi. Da vidimo šta ja imam. Isto Coca-Cola. Odlično. Mislim da je jedna od ovih flaša čokoladna. Čudno. Ne mogu da je otvorim. Možda zubima? Pa to je čokolada. Blago meni. Cool. Možda i ja imam čokoladnu flašu. Ne, to je obična kola. Ali od toga nije manje ukusna. Pitam se da li nešto ima u mojoj flaši? Da li je prazna? Juhu, unutra je tečna čokolada. To je upravo ono o čemu sam sanjala. Neverovatno. Šteta što se sve dobre stvari tako brzo završavaju. Da si vidjela sebe, Suzy. Vreme je da se umiješ. Oho, imam još puno čokolade na sebi. Mogu sve to da pojedem. Što to radiš? To nije lepo. Baš me briga. Bitno je da mi je ukusno. Joj, ne mogu dohvatiti do nosa. Tako je bolje. Bravo, Suzy. Potpuno sam zaboravila na flašu. Nju također mogu pojesti jer je čokoladna. Cool. Neću stati dok ne pojedem sve. Ostavi mi bar malo. Hoću da probam. Molim te. Šta hoćeš? Ne, neću ti ništa dati. Nema šanse. Ali mi smo drugarice. Srećom, ja imam svoju kolu. Mislim da bi mogla da se podeliš sa mnom. Upravo si, zašto da ne? Vidi, unutra ima nešto. Gde? Ovdje, budalo. Prevarila sam te, Suzy, a ti si poverovala. To nije fair. Ne smiješ tako raditi. Misliš da ću ti oprostiti? Kako da ne? Imam Mentos kod sebe. Mislim da je pravo vreme da ga iskoristim. Svi znamo šta će biti kad ga stavim u kolo. Vidi šta je tamo. Gledaj pažljivo i daj mi da ispunim svoj plan. Eto, gotovo. Suzy, ne vidim ništa. Jao, šta se dešava? Zašto mi kola prska u lice? O ne, situacija je izmakla kontroli. Nastavljamo sa zadovoljstvom. Ne mogu da verujem. To je čili.
Ja to nisam očekivala. Počni ti. E pa ne, ovog puta me nećeš prevariti. Odbijam da jedem to. Nek ti je sa srećom. U redu, ako insistiraš, ja ću biti prva. Kakav prijatan ukus. Pa to je čokolada. Blago meni. Džabe sam se plašila. Čekaj, da li to znači da je prava paprika kod mene? O ne. Šteta što ne mogu da te častim. Porcija je premala. Te to, ostalo još malo. Da, bilo je ukusno. Sad je tvoj red. Ali plašim se. Mrzim ljuto. Hej, zašto si bacila papriku u mene? Samo sam htjela da te malo uplašim. Već sam uplašena. Ne tere me da jedem to. Prestani da mi izazivaš sažaljenje. Kreni. Nemoj da gubiš vreme. Upravo si. Bolje što pre završiti s tim. Poželi mi sreću. Oho, uopšte nije ljuto. Čak mi se sviđa. Eto. Pazi, pogodila si me pravo u čelo. O ne, sad osjećam da je ljuto. Izgleda da je neko prerano zaključio. Dodat ću još malo vatre. Evo, popij. Hvala, stvarno mi treba voda sad. Ne, ovo je Tabasco. Opet si me prevarila. U pomoć. Letim u svemir. Oho, ovdje je prelepo, ali nije mi dobro. Srećan let, Suzy. O ne, sad ću da padnem. Spasite me. Oborila si me. Izvini, nisam namerno.